Vučjeci, bokseri, pudle i mnogobrojne druge rase sa svojim vlasnicima pristigli su iz 5 zemalja da dobiju ocenu, pokažu šta umeju, a i saznaju nešto novo. Kinološko društvo Kragujevac već tradicionalno 23. put organizuje ovu internacionalnu izložbu pasa. Kragujevčani su se tradicionalno odazvali u velikom broju, da vam kažem. Ipak je ovo naša izložba u našoj organizaciji. Ja sam zadovoljan kako su se Kragujevčani odazvali. Čujem da su i postigli neke lepe uspehe sa svojim psima. I inače, Kragujevac je vrlo jak kinološki grad. Kako u eksterijeru sa psima, tako i sa psima koji potpadaju u kategoriju ocenjivanja i u radu. Veliki broj izlagača učinio je ovu izložbu interesantnijom. Odlična saradnja i druženje pokazuje da će i narednih godina nastaviti tradiciju. Pa, ocenjivanje je prošlo vrlo onako glatko, brzo su sudije sve pse doveli u ocenjivački ring i jako je prijatno. A v Kragujevac sme za vtori put na izložba i mislim da je mnogo dobra izložba. Fenomenalno, sve je super, sve je lepo, dobio je cacib. Žiri i sudije su bile na visini svog zadatka i zadovoljno su ocenjivali i pratile svakog psa. Danas imamo izuzetno kvalitetne pse u 6. i 8. FCI grupi koji ja danas imam čast da sudim na ovoj međunarodnoj izložbi. Psi jako dobro kvaliteta, u principu jako dobro pripremljeni za izložbu. Bilo je par kućnih ljubimaca, ali u principu jako dobri, jako kvalitetni psi i dodeljene su sve nagrade koje su danas i predviđene da se dodele. Inače, ovu manifestaciju podržala je i gradska turistička organizacija. U velikom parku postavljen je pult sa propagandnim materijalom i suvenirima sa ciljem promocije kulturno-istorijskih i prirodnih znamenitosti Kragujevca.